I Števic. Čekaj, vadimo, nije još to to. Delian Fishing and Adventures, da. Treći put si spustio, sorry, evo, kaj prva dva već odmah nije bilo. Ispričavam se. Oprostit ćemo ti ovaj put, ako i šampijer bude gore. Sad ćemo vidjet, SGS šestica je lijepo spigan. Draš, daj mu podmetač. Gricka mi. Čekaj, čekaj. Evo ga. Evo ga, evo ga. Nije čonta, ali je... prva škarpinica u životu. Opa! Daj, Draš, svoju povećava, Hrvojevu smanjuje. Koji ste lik? Delian Fishing and Adventure spiganje. Števa, daj pokaži malo za kameru. Bum te u sliku. Jao. Čekaj, bum te u sliku. Sam da ovog tu štrumfa da vidim šta on radi. Tako, isto je. Isto je, a? Ajde, daj duplo ću vas slikat. Ajde, peglaj, peglaj. A, dobro je, dobro je. Dobro je, nije imaš. Budemo ja, budemo ja. Kako ga mali drajfa. A draže već. Čekaj, evo, budem vas skupa poslika. A da, draže već iskusnjara, to se nadrilalo. Da, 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 da. Cure strane su veće. Števa. Da vadim van. Oh, yeah. Jackpot. Števica. Imaš poruku za Jakšu? Imam. Jakša, ovi pastati su brutalni. Malo su izgorili na suncu pa su crveni. Da vidimo mi tog pastata. Tak, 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 tak. A dobro, dok ovaj pastat izađe, bumo i ovog malo pogledali pastata. Pa isto dobro, pastat kilo i pol. Opa, čuje se fluor. Ovo je dobro. Evo pastata jednog črlenog. Pastati! Pastati! Pastati je! Ovo ti je zgorela! Na vuglanu je bilo. Daj da vas slikam. Ček, daj da. Opa! Čuje se florac, čuje se florac. Čuje se florac, aj diže se neka lijepo. Stape spiga, uuuu. Skoči. Dva, i kanjca, gratis. Bonus. Števica. Evo još jedna. Stape spiga, na. Još jedna. Bucovi za rep primaju. Pa to je pastat je. A ovo je pastat, da, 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 da. Kako smo rekli, pastat? Pastati, peševi i šta još lovimo? Deverike. Balavce. I deverike. Tu tamo koji grgeć dođe na glavinjeru. Da vidimo, da vidimo, da vidimo. Opa. Nema, nema još florca, nema jega, nema jega, jega. Au, je, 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 beli se, beli se, beli se. Beli se, crveni se. Baš čonturina. Ali, vidi kak je crvena je. Ovo je baš črlena. Črlena. Uhu! Ja! Bam, bam, bam! Oteo si mi ga iz ruke. Sardin slajda! Tak, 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 tak! Pum!
sad sam dobio kovača. I tu se sad, evo vidiš, gled, džigam gore, dolje, gore, dolje. I ne bi više, ne bi više ga nagovorio, nema šanse. Carpaccio antique.